vrlo oprezno pristupili ovoj temi već od početka školske godine i na osnovu odluka i Vlade Republike Srbije i rasprave u Skupštini Republike Srbije, gde su mnogi poslanici istakli ovo pitanje kao jedan veliki problem. Pre svega pokušavamo zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, sa kolegama iz ostalih ministarstava, da nekako pokušamo svi zajedno da nađemo rešenje kako ga zaustaviti. Sigurno je da je na nama u Ministarstvu prosvete najveći teret, zato što su deca i nastavnici, roditelji korisnici ovog našeg sistema, ali mi u ovaj posao i ovako ozbiljno rešavanje problema nećemo moći ništa uraditi bez pre svega šire podrške i društva i zajednice. I izmene zakonske regulative, očigledno je da se u pojedinim slučajima različito i na vrlo širok način tumači dečija prava, da se malo pričalo i odgovornosti pre svega i učenika i roditelja. Sistem kazne i nagrade se potpuno izgubio, obesmislio u ulogu u društvu. Tako da imamo određene vrste ponašanja koja su se odomaćila u društvu i deca ih potpuno slobodno ispoljavaju u školi bez bojazni da će biti kažnjena. Ono što uvek ističem, deca mogu da budu nemirna i to je prirodno za njih, ali bezobrazna, nevaspitana, kamoli čak i da izražavaju otvoreno verbalno ili čak što je još gore fizičko nasilje, dovodi u problem pre svega i kolege zaposlene koji se u takvim situacijama ne mogu ponašati ni odgovorno, jer nekako ne znamo koje su granice tih postupanja u zaštiti svih tih. Jedan kolega je skoro na jednom sastanku rekao da ukoliko pod hitno ne donesemo neke mere koje ćemo pre svega sankcionisati ili sprečiti ili širom nekom društvenom akcijom omogućiti da se deca pre svega koji roditelji ostaju bezbedno u školi, to neće omogućiti ni jedan, ni dva, ni tri školska policajca. Dakle, očigledno je da i školski policajci u nekim sredinama doprinose da se bezbedna situacija u školi i van škole održava, dok verujem da u nekim školama, institucijama ne bi ni dva, ni tri policajca pomogla, to pre svega zahtjeva i veću podršku i lokalne samouprave, veću odgovornost direktora i svih zaposlenih, ali zajedno zaista sa roditeljima da se ti oblici zlostavljanja koji se pojavljuju u školi ne bi pojavljivali u ovako velikom obliku kao što se pojavljuju danas.